U sklopu obeležavanja 50-godišnjice osnivanja i rada Gradske toplane Niš uspostavili smo saradnju sa Fakultetom umetnosti, dali smo zadatak, odnosno raspisali smo interni konkurs za studente Fakulteta umetnosti smer grafički dizajn da daju svoje predloge za rešenje novog logo i celokupnog vizualnog identiteta Gradske toplane. Pristiglo je 30 radova, pa smo, pošto su radovi više nego kvalitetni, pošto bi svaki pojedinačno komotno mogao da bude novo usvojeno rešenje, opredelili smo se da jednom izložbom sve te radove pokažemo javnosti. Danas, prilikom otvaranja izložbe, smo nagradili 3 prvoplasirana rada i svima koji su učestvovali dali takođe skromne poklone.